Hvala. Treći po redu, Tomislav Živanović, predsednik Granskog sindikata Nezavisnost i neko ko je pre nekoliko dana za politiku govorio. Vrlo mi je bilo zanimljivo kako su novinari za pitanje sračunali koliko radi učiteljica. I ovako su računali. Kaže, učiteljica dnevno ima 2 časa puta 5, to mora da je 10 časova, puta nedelje, puta meseci, i ispade da jedna učiteljica u stvari zarađuje više po satu nego predsednik države. Tako novinari računaju kako mi radimo. Ali evo onoga koji je umeo da odgovori, pa će možda to komentarisati. Zahvaljujem ovako dobrom predstavljanju. Koristim priliku da vam se zahvalim što ste odvojili vreme u ovom našem haosu, da reprezentativnim sindikatima pomognete da ako mogu izađu na kraj. Ja nisam slučajno izneo ovu svesku gde je pružena ruka ruci. Mi smo to uradili davno ovoj našoj vlasti, ovoj vladi. Oni ne shvataju da je to dobro namerno bilo, da je prijateljski, a sad smo pružili ruku jedni drugima i nadam se da će ovo ostati jedno zajednički stav, jedna platforma do uspeha profesije obrazovanja u ovoj zemlji. Meni je u principu pripala jedno zadovoljstvo da malo pričam o zakonskoj regulativi. Nažalost, ova zakonska regulativa ovakva kakva jeste, je više nego haotična, više nego, ne znam ni kako bi je okarakterisao. Ono što je zajedničko jeste da kroz raznorazne zakonske i podzakonska akta, kroz regulisanje svih ovih stvari u srpskom obrazovanju, moramo posmatrati to iz ugla prosvetnih radnika, iz ugla neposrednih izvršilaca. A nažalost, sva naša zakonska akta, svi naši zakoni koji su doneti nikada nisu posmatrali i prihvatili prosvetnog radnika, neposrednog izvršioca, njegovo iskustvo i njegovo mišljenje. Možda će nas neko okarakterisati da se okupljamo ovde, da smo isto mišljenici, da iznosimo iste ili slične stvari. I to je tačno, ali sigurno da razmenjujemo iskustvo, razmenjujemo argumente i potvrđujemo ono što je sigurno istina iz neposredne, znači naše neposredne rada, iz neposredne prakse. Problem jeste ove vlasti što, nažalost, našu reformu obrazovanja stalno kanališu i određuju oni koji dobijaju određen novac kroz projekte. I pokušavaju veštački da nakaleme sve one reforme zapada koje ovde, gde mi praktično služimo kao pokusni kunići svi, znači kako prosveti, kako je narod i tako dalje, da se oni uvere da li je to dobro ili ne za njih, pa da traže reformu njihovog obrazovanja i njihovog uspeha. Sve te reforme, usaglašavanje, standardizacije, reforme srednjeg stručnog obrazovanja, bolonjizacije i druge idiotizacije koje nam plasiraju, kao što vidite, ne daju nikakve rezultate. Ne možete vi radikalno, ne možete vi ništa na silu, nekompetentno, bez posmatranja, znači, interesa obrazovanja, bez uvažavanja interesa dece, bez saglašavanja sa socioekonomskim i kulturnim, znači, stvarima, odnosno ovog naroda, ne možete nakalemiti. To se potvrđuje. Da je to tako, evo sad se opet najavljuju nove izmene zakona o osnovama sistema, prosvetnim radnicima stalno se pokušava pokazati da ste vi nebitni, iako izvršavate, da ste nemoćni, da se plašite za radno mesto, da ćemo otvoriti konkurse kad se radi o tehnološkim viškovima. I onda će biti konkursi javni. Samo što ministar ne kaže, uvodimo korupciju na vrata, ponovo. Iako je ovo sve korumpirano do besvesti, samo to neće niko da prihvati i zato i danas ovde nema u klupi, jer bi bili prozvani i moraju da odgovore na tako neka pitanja. Tu je problem. Da je to tako, jeste poslednje meni dešavanje konkretno, što nam sledi je verovatno sa novim zakonom o sindikatu, o kojem je malo pre kolega rekao, sledi je sigurno prijavljivanje. Ja odem da posetim jednu ustanovu, kad sam došao tamo, ne mogu da uđem, dolazi policija i normalno javni tužioc pokreće kod javnog tužioca, istraga jer sam ja došao da palim i rušim objekat. Policija pokreće prijavu protiv mene da sam
prekrše javni red i mir. Znate kako to izgleda kad idete na saslušanje, dajete izjave, informativni razgovor, sve je to mnogo jednostavno i lepo, ali u stvari je to stalo pritisak. Ja očekujem da u novom zakonu sindikatu će pisati, zabranjuje se rad sindikalni u zemlji Srbiji. Zatim, obrazovanje u Srbiji bit će onako kako mi hoćemo. Nažalost, naši poslanici skoro i ne znaju koji segmenti postoje obrazovanje, jer su oni svoje škole završili, kaže, ako imaju srednju školu, kupili su diplomu, većina njih, a osnovno znamo gde su završili. A šta rade sad u osnovnom obavezno obrazovanje u osnovnom? Oni jednostavno stalno teret, znači kompletan teret svaljuju na koga? Na građane, na ljude. Na taj način pokazujući da smo mi odgovorni za to što, čega se oni odriču u smislu da smanjimo troškove državi, ali odriču se kvalitetnog obrazovanja, a Srbija se na taj način zbog interesa sitno sopstvenički njihovih odriče čega budućnosti svoje. Jer naša deca neće se školati u inostranstvu, ne možemo birati škole, moraju završiti ovde, mi smo prosvetni radnici, ko može sa ovom platom prosvetnog radnika da finansira obrazovanje svog deteta u inostranstvu. I šta još rade nam? Pa u zakon nama uključuju zakon, članove zakona o štrajku, u zakonu o srednjem obrazovanju, u zakonu o osnovnim školama, osnovno obrazovanje i tako dalje. To je i imbecilno, ne postoji zemlja u svetu u kojoj prvo ne postoji uopšte ni zakonski regulisan neke od tih stvari, a u školskim zakonima da postoji zakoni o štrajku i sindikatu sigurno ne postoje. Na ovaj način, kroz sve ovo, ja dolazim do zaključka da oni nas stalno pokazuju i ukazuju da nemamo ništa, a onda kažu pa i to vam je dovoljno. Ja mislim da sam dovoljno pričao, hvala.